Pozdrav dragi moji prijatelji, danas pravim jedan slatkiš na brzinu, vidjet ćete jako brzo se pravi i odmah može da se jede, što je najvažnije. Evo jedna slatka pavlaka, ako ste kupili pa svoju imamo u frižideru, pogledajte kako ćete je iskoristiti. Dodala sam 100 ml hladnog mlijeka u ovu slatku pavlaku da mi bude malo više šlag nego krema. Nije potrebno, pošto će slatkiš biti poslužen u čašama, nije potrebno da krema bude previše čvrsta, već možda bude i malo više nalik na šlag, mada je kod mene zaista ispala i čvrsta bez obzira što sam dodala mlijeko. Dodala sam i 2 kašike kisele pavlake radi ukusa. Kad se spoji kiselo i slatko, ova slatka pavlaka će se još više učvrstiti, tako da će to biti odlična krema. Evo sada kuvam posebno kupine, imam oko 300 grama, ne previše, dodat ću 3 kašike šećera i oko 100 ml vode, to jest pola čaše. Ovo ću sada da prokuvam 5 minuta. Kupine su bile zaleđene i da bi ubila onaj miris zamrzivača dodala sam 2 kesice vanil šećera. To će biti dovoljno. Ne mora da znači da će kupina imati taj miris, ali za svaki slučaj bit će lepše ovako. Dodat ću još 1 kašiku šećera jer sam u međuvremenu probala i vidjela da su prilično kisele. Zavisno od vašeg voća vi kombinujte sa manje ili više šećera. I na kraju, posle 5 minuta kuvanja, nije ova sva voda isparila, dodat ću 4 kašičice čija semenki. Čija semenke će od ove vodenaste strukture napraviti jednu čvršću džemastu strukturu i mnogo će biti lepo ovaj kremić. Samo ću to promešati, skloniti s vatre i ostaviti malo da se ohladi. Ne mora previše da se hladi, bitno je da ne bude vrelo, da ne bi istopilo onaj šlag, nego jednostavno da bude do sobne temperature, to je dovoljno. U međuvremenu sam poređala u čaše za sladoled ili neke druge čaše, možete i u duboke, vidjet ćete kako ću staviti u duboke čaše. Poređat ćete piškote. Ovo su polovine piškota i na dno malo, zavisi od toga kolike su ove posude u koje stavljate, možete i neke časice i to je sve stvar izbora trenutnog i kako možete da poređate, to nije bitno. Bitno je da se stavi malo piškota koje će unaprediti ovaj slatkiš. Na dno ću staviti po 1 kašiku ovog džema. Moje su čaše prilično plitke, ako su dublje treba će vam manje toga, a džema ćete staviti, možete staviti u 2 reda kao što sam ja stavila u duboke čaše, vidjet ćete. Odozgo posle stavljamo ovaj šlag naš, to jest ovu kremu od slatke i kisele pavlake. Možete stavljati i kašikom, ne mora posebno nešto da se ukrašava, svejedno je atraktivno, ali ja sam ovom presom protisnula tako da možete i na ovaj način. Ako vas ne mrzi da perete posle te alatke. Kad sve to lepo ukrasite, dodate odozgo po 1 kupinicu ili komadić tog skuvanog džemića za ukras ili po ličnom nahođenju, to sam ja tako, pa vi kako hoćete. U svakom slučaju moji gosti su bili oduševljeni kad su ovo vidjeli, a i prijelo im svima nama kad smo probali. Evo pogledajte, evo u čaše sam stavila koje su ravne, duboke, pa vidite kako ćete vi. Prijatno i hvala na gledanju.